I pozdrav svima youtuberi, dobrodošli na Impossible Gaming. Danas ćemo igrati Flappy Flight, znači izvinite, htio sam danas da snimim gameplay Mortal Kombat, ali mi se nešto, taj klip slučajno sam obrisao misleći da je neki drugi koji je bio neuspješan, tako da nisam onda mogao da snimim drugi gameplay, tako da ćemo morati da igram ovu igricu, a sutra vam uvećavam da će biti neka dobra igrica, možda bude Mortal Kombat, možda bude i neka druga, znači napišite u komentare ako želite, ako imate neku želju. I tako, znači da sada krenemo, igrat ćemo malo Flappy Fly, čisto da ne bude dan bez klipa, ali iskreno nisam zadovoljan zato što snimam Flappy Fly, zato što nisam uopšte planirao njega da snimam, nego Mortal Kombat. Taj klip mi se nešto sjebo i onda sam morao da snimam ovaj glupi, iako baš nisam neki ljubitelj ove igre. Igrat ću jer da, ne znam šta drugo da snimim, zato što će mi se dugo aplaudovati šta god drugo da snimim. Planirao sam to da snimim, šta je sad, planirao sam da snimim Mortal Kombat, ali sad nemam vremena za Mortal Kombat, tako da ću snimiti malo ovo, čisto da ne bude dan bez klipa kao što sam već rekao. Znači subscribeujte se ako želite na kanal, snimat ćemo razne igrice, znači nećemo biti tip kanala koji ćemo snimati samo jednu, dve igrice na kanalu, znači bit će bar 10-15 igrica, čisto da bi bilo zanimljivije vama. I naravno vi možete da pišete u svakom klipu, možete da pišete u komentar ako želite neku igricu, ako imate neku želju da to bude sljedeći klip. Ja ću pokušati da ispunim sve vaše želje i znači pokušat ću sve to da postignem. Poruka. I evo, završavam polako klip da mi se ne bi dugo aplaudovalo, pošto nemam sad vremena dugo. Znači vidimo se u sljedećem klipu vrlo brzo, znači očekujte ga sutra, možda čak i danas budem snimio, vidjet ću, pokušat ću danas da snimim klip ipak, pa ćemo vidjeti, znači vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav.